sam najlaganije ušla u auto i otišla kući. Jednostavno, ne postoji nešto što možda me natera da sedim sa nekim s kim sam završila prijateljstvo dve godine, da se raspravljam pred milionima. Ako treba se popričati, pričat će se privatno ili na sudu. Koga večeras čekaš? Čija ti podrška? Pa konkretno da kažem, eto, tu mi je Nenad, tu mi je Karić, to je to. Tu ti je Nenad, za koga navijaš? Za Nenad. A zašto mu nisi postavila ni jedno pitanje kada si se oglašavala? Zato što sam ljuta na njega. Hoće biti poljubac? Da, neće biti poljubac dok se debelo ne potrudi, da mu oprostim za sve što radio. Ako želi da se potrudi. Komentariš to što je pričao da će se izviniti bivše žene? Ne, to svakako treba da uradi, ali ne meni iz inata, nego zato što to osjeća, ali ovaj mislim da ima mnogo više većih stvari, da kažemo, za koje sam ljuta. Ali ima nešto što ti je obećao pre nego što si izašla i... Da, neće raditi ono što upravo radi s Paolom. A ovo što je dao 50.000 evra, i to nije dovoljno dokaz da ga zagrliš, da ga poljubiš? Ne, to apsolutno da jeste lep gest, ja sam njemu zahvalna na tome, ali apsolutno mislim da nije zakonski da, zakonski nije da se to radi bez moje dozvole, tako da svakako to ne može da se odradi dok ja to ne dozvolim. Jel to znači da si odbila 50.000 evra? Niko mi je vratila, tako da. Jel planiraš da odbiješ tih 50.000 evra? Zbog čega? Pa zato što ne potrebno bilo ko plaća moj dug. Mogu da uđem da odplatim zadrugu 6, 7, 8, 9 i tako dalje, neću da budem ničije ropstvo. Eto sad ispalo, zato što meni neko platio 50.000 euro da ne smem da izlazim iz kuće, da sam ja, ne znam, da sam kupljena, da sedim u kući. Ne, nisam, izlazit ću, radit ću što god hoću, imam 21 godinu, ovi ne treba nikom ništa ne plaća. Što nisi barem rekla hvala nakon svega? Molim? Što nisi rekla hvala kada si se uključila? Stala sam i balone i cimala sam se i mučila sam se. Ja sam se, zahvalno ću, on moj osjeti tiče mu da izašao. A sad je to jednostavno nemoguće. Ja bi se zahvalio po storijima, ne znači ništa, realno. Na koji način ćete se zahvaliti? Neko da ostane iznenađenje. A pomirite se, pomirit ćete se? Pa ja iskreno, što se tiče cijelog našeg odnosa, meni je samo krivo zato što uporno radi, na primjer, to taj odnos sa Paolom, da mi se uopšte ne dopade neke stvari koje govorio za mene, promene mišljenja i tako dalje, tako da treba jedan veliki razlog. A kako reaguješ na to što upoređuje odnos sa tobom i s Ivanom i vas dve konkretno što upoređuje? To je neuporedivo, mislim, ja sam jedna od devojka koja ne može da se uporedi sa drugim devojkama, apsolutno sam sve ono što muškarcu ne treba i što ne bi tražio, ovo je svako porodice. Zato što kažu, sreća svaku kuću koja me zaobila, koju zaobiđam. Znači, ipak ćeš mu oprostiti što je napisao izvini Ivanina. Ne, on svakako treba da se izvini svoje suprosti za stvari koje je uradio, ali na taj način tako što će da baci moje stvari, pa tamo gde su bile moje stvari da se izvinjam, njoj je to jako ružno i degutantno i odvratno. Da li misliš da ti treba da se izvini? Ne. Mensur i ovo što se... Ne, što se tiče mensur sam se rela na 5 minuta. A nedavno si održala live i rekla si da nisi... Imam nekog ko mi prija. Imam nekog ko mi prija, ali to ne znači da imam bilo šta se ljubi. Šta je značio story samo nek se plaća? A, to morate biti mensur, ja ga nisam okačala. Ne, postovala si. Ne, ja sam okačala story, a on je repostovao i dodao tekst. A to je ono što ti je on najviše zamerio? Pa zato što nije upućeno dodao, ja to nisam pisala. Sve i da se pomiriš sa Ša, kako bi ti izgledao, primjer, taj zajednički život? Imela si financije, ne želiš da neko tebi nešto plaća, ne, naravno, ti pomaže u financijskom smislu, ali ako budete boravili zajedno, sigurno će biti tih nekih uzajamnika. Pa da, ukoliko se, naravno, ako se počne zajednički život sa nekim, naravno, tu se, da kažemo, dele troškovi. Negde se sve više žena osamljeno muškarci, nije meni se tako žena, tako da. Kažu da Ivani nije dao da izlazi, da ima drugarice, da je pratio, da je znao uvek svaki njen korak. Meni to nije normalno, iskreno. Ovo, ja sam to njemu predočila da ja sam sad imam dosta drugova i da izlazim i da sam jednostavno aktivna, socijalna i tako dalje, tako da nema baš izbora. Da li si srela Ivanu u gradu negde? Ne. Kako bi reagovala da je sretneš, posebno ako se pomiriš sa Nenadom i ako je sretnete dok ste zajedno, ne? Ne bih reagovala, iskreno mislim da je jako čudno pitanje, mislim, generalno pitanje koje mi se postavlja ko suprug, mislim, kakve veze imam. Šta očekuješ od susreta tebe, Đedovića i Sandra? Pa evo se radim, mislim, videla sam, mislim da smo razmerili pogled Marko i ja, mislim, nema tu šta, to će se sve rešavati na sudu i to je to, ali ja da se nešto krvim, svađam, raspravljam javno pred milionima, da neko želi da se raspravi bilo što sa mnom mogu to uradi, dok na telefon od sinoć do danas, nije to uradio, tako da neće dobiti ni deluksu za svađu sa mnom javno. Gde vi živiš, šta da li sa majkom? Živi sa svojom otcem. Sa otcem u Makedoniji ili? Da, u Beogradu, u Boravi, prema, ali živim sa otcem u Makedoniji. Kako reaguješ na reči na nama porodice? Ne reaguješ, to nije moj problem. Jako si se nešto oglasila? Da, oglasila sam se da jako ružno me neko naziva zlom, što ja nikog ne vređam, niti ću ikad vređati, ali opet to je na Nenadu i na njegove porodice, to nije, meni mesto nije ujedno. A da li si da mi ćeš pomiriti da sredo sa njima popirka? Ne, naravno, videla smo se nas još kad smo izašli iz zadruge, videla smo se odmah, rešili smo se, imali smo neke nesuglasice, mislim, majke. Šta ti ona rekla, kako je njeno... Ništa, rekla mi je da gleda Nenada kad mene nema na televizoru, tako da je to... Tara, kako je tata sad, pošto si mi pričala da je bio nekog problema? Kako je tata sad, pošto si mi pričala da je bio imao nekog problema? Tata je bio malo, da kažemo, loše, tako što se tiče da se odnosi sve te stvari, zato što je normalno, je pritisak, trpi čovjek pritisak koji nikad u životu nije trpao i realno bezrazložno. Ako treba neko trpi pritisak, to sam ja, to je Nenad i niko drugi, da ispaštaju roditelji, porodice i tako dalje. Dobro, sad okej. Sve okej. Rekla si kada su u pitanju...